Krajem avgusta već tradicionalno Niš oblači svoju najlepšu odoru i postaje domaćin umetnicima sa svih meridijana koji putuju svoje prestonici mitskom gradu. Ove 2012. godine posetiocima čak 80 koncerata. Koliko je to samo aplauza, koliko emocija. Kao odsanjan u sjajnom snu između livatskog cveća i parkovskog drveća na zidinama stare tvrđave, čini se nijotkud, otvaraju se kapije Nišvila. Stvarno, verovatno je da sam ja 2009. kad smo izašli već odsanjao čitav taj događaj i kad smo namontirali, tačno to je bilo to, kako sam i zamislio. Dobili smo jedan novi prostor, fali još malo da se pomerimo u desno, ako bude to Gorica dozvolila narednih godina, kako bi prostor mogao da raste koncertno i da poprimi znači, veći broj tribina i veći broj posetilaca do onog našeg koncerta, 10 stage-eva, 10.000 ljudi po Nišvilu po danu. Zato je potrebno da grad razmisli o postavljanju trajne infrastrukture na ovom prostoru. Znači, mi svake godine imamo povuci potegni, što sa elektrodistribucijom, vodovodom, kanalizacijom, JKP medijanom, da ovaj prostor dovedemo u neko stanje jednog malog koncertnog grada i sa backstage-om i ostalo. Tako da je taj prostor zanimljiv očigledno i drugim organizatorima, to se videlo i sa Parnim Vajkom i grad bi trebao da razmisli znači i o sađenju drveća naokolo, nepotrebne su tu zauzimati ovako divan jedan prostor i to treba da bude zaista koncertni prostor za one veće spektakle, s obzirom da letnja pozornica je za tako neke srednje dešavanja. Mala moja sugestija kao što je bila u vreme letnje pozornice da se srede garderobe, da se sruši plafon, podigne par metara u visinu i sve ono što bi olakšalo podizanje svetla i tako dalje, tako dalje. Ivane, od poslednje štafete mladosti koju si ti režirao u Nišu, velike manifestacije, nekako stičem utisak, vidiš da se specijalizovao za velike manifestacije. E, podsjeti nas kako je to bilo nekad tamo, to godine, 80. i nekad? 1987. je bila poslednja centralna proslava i pamtim po tome što smo izveli četirigodišnja doba na playback sa simfonijskim orkestrom, to je bilo specifično. U stvari moralo jer je bilo uključenje u drugi dnevnik tada SFRJ i onda je moralo sve u sekundu da bude ukomponovano, pa nismo smeli da rizikujemo sa živim nastupima. Tako da je to, svi turisti koji su tada zatekli, a bilo ih je, hotel ambasador je bio prepun stranaca, bili su u čudu kako to Niški simfonijski ovako maltene kao Berlinska filharmonija izvodi četirigodišnje dobu. Duško Radović je bio okosnica u stvari te priče, pošto ja hteo malo da menjam celokupno tu socrealističku priču scenarija nasleđenih od prethodnih reditelja. I naravno da su posle mene odmah ukinuli štafetu. To zaista nije imalo smisla više. Istorija već piše nove stranice lepše budućnosti. U listu evropskih parlamentaraca prošle godine na naslovnoj strani osvanuo je naslov Nišvil – lepše lice Srbije. To je sjajan članak, treba svi koji imaju prilike da ga pročitaju na sajtu Nišvila i to je možda najbolja oda bilo kom festivalu iz Srbije koji je izašao u tom zvaničnom, nezvaničnom glasilu Evropske unije. To lepše lice Srbije, evropsko lice Srbije, Nišvil pokazuje i nije znači samo festival od posebnog značaja za grad, već je festival od nacionalnog značaja i dika je Srbija svakako da može strancima reći da mi ovde samo ne jedemo, ne opijamo se, nego i slušamo kvalitetnu muziku i to se nadam da će kasnije i vlada prepoznati da mi dođemo i dobijemo malo onog vetra u leđa kakav su dobili Exit i Guča da bi bili ovo što danas jesu. Činjenica da mi smo danas u ovom momentu na 2 miliona pomoći Ministarstva kulture, to je skandalozno. Moram reći da brojni festivali, što pozorišta, što filma imaju daleko veći novac, takođe sa tim statusom, a njih je po pet recimo u svakoj vrsti, a mi smo jedini. Tako da je to, nažalost, teret Niša, teret nejedinstva poslanika u vladi, slabog zalaganja svih da deo državnog budžeta preusmerimo ovde. Jer onda ostajemo na grbači grada, što je ovako teškim uslovima pravi podvig za grad da obezbedi ovaj deo sredstava i za nas i za filmske susrete, zaista.
uz nepostojećeg sponzorskog pula u Nišu, gde u Beogradu opet smo hendikepirani kod javnih preduzeća koje redovno pomažu sve te sportske reprezentacije na jedan mig političara, poziv i tako dalje, a mi sebe smatramo zaista reprezentacijom ove zemlje, onako kako nas je RRA i predstavio u zakonu kad je naložio nacionalnim servisima da prenose fudbalsku košarkašku reprezentaciju, Bitef, Nišvil Fest i tako dalje, spisak svih onih manifestacija, a to se prvi oglušio o to nacionalni servis. Znači, RTS nas već 3 godine zaobilazi ovde, osim informative naravno. Mi plaćamo skupa reportažna kola, pravimo snimak za istoriju i za čitav ovaj dekor koji nam je jako bitan da imamo, ali dobijemo da imamo direktno miksovan prenos. Sve je to slika koja odlazi u svet i koji stranci ponesu na svojim video zapisima. Niš u ove godine ima volontere iz 20 zemalja. Znači, 28. 28 zemalja, znači mladi prepoznaju. Prijavljenih, a 16 smo prihvatili prijave, jer opet moramo da vršimo i selekciju. 166 gradova je prijavljeno, 767 volontera. Proširila se priča preko volonterske mreže i oni su prepoznali Nišvil kao mesto gde mogu idealno da spoje provod i slušanje kvalitetne muzike. I da ne budu eksploatisani po svim pravilima iz zakona o volontarizmu. Festival je znatno uznapredovao od kad su volonteri tu. To je organizovano po sektorima i po drugim stage-evima. Oni zaista daju tu veselost i optimizam i tu se rađaju i velike ljubavi. Čak i nekoliko brakova, ja znam da je sklopljeno. Ima ta velika žurka po kraju Nišvila. Ovo je relativno lagan festival za njihov posao i oni su tu podeljeni u 2 smene, tako da to sve funkcioniše sjajno i mislim da ćemo iduće godine već imati 1000 zainteresovanih i ko zna koliko zemalja. Nišvil iz godine u godinu raste i o svojoj unutrašnjosti stara se kao prava i odgovorna prestonica. 2020. godine postaće njegov domaćin Niš, evropska prestonica kulture. Naša stara ideja je da širimo Nišvil, znači on malo jeste regionalni festival, tako da smo poklanjali često male koncerte, mala dešavanja, a ove godine smo konkurisali kod Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja na jednom projektu sa nazivom Nišvil u regionu. Ponudili smo znači 5 gradova, usvojeno je da to budu 3, tako da imamo Nišvil u regionu, Nišvil u Vranju, Leskovcu, Pirotu, ozbiljnu produkciju, svetlo razlas, videozidove, po 4 benda i headlinere među njima. I to jeste naša namera s jedne strane da narednih godina i mimo projekta uključimo te gradove, da obezbede neka dodatna sredstva, kako kad već dovodimo muzičara, uštedimo na avionima, da oni obiću te druge gradove, da pomalo zarazimo njih jazz kulturom, edukujemo ih i poprimimo novu publiku za sam festival, a druga ideja je bila ova koju si pomenuo s početka, da ih uvežemo u sistem konkurisanja za Evropsku predstavnicu kulture. Nišvil je poslao već davno inicijativu ka gradonačelniku da se formira organizacioni odbor, čekamo šta će biti tu, a umeđu sam ja lično dobio usmenu saglasnost gradonačelnika Antića iz Vranja i gradonačelnika Vasića iz Pirota. Verujem da neće biti ni sa Leskovcom, nisam stigao da razgovaram prosto, da oni stanu iza Nišvila i da Nišvil, da Niš bude lider u tome i da projekat Niš i partneri, odnosno Leskovac, Vranje, Pirot, konkuriše za Evropsku predstavnicu kulture 2020. Znači, taj projekat bi morali da predamo 2014. a 2015. bi se odlučilo o tome. Ukoliko bi imali sreće da prođemo, ja verujem da imamo ogromne šanse veće kao nerazvijeni jug Srbije kod Evropske komisije, nego što to ima i Beograd i Novi Sad, onda bi mi dobili start tih 1,5 miliona evra za kulturu i još sigurno 50 miliona evra iz drugih fondova i države da se poprave infrastrukture, znači postojeće kulturne u gradovima, muzeji, pozorišta, srede i pripremi program 365 dana kulture od koga bi svaki grad imao bar još 100 programa minuto. Što se tiče programa ove godine, mislim, program je narasao već oko 7 dana, faktički. Mislim, pa ako uzmemo izložbu 7, ako i s obzirom da se završavamo 20. posle ponoći, može se reći 7 dana, ali nam je plan da naredne godine zaista imamo 3 dana prijatelji Šavano, 4 dana Nišvila, jednu nedelju dešavanja koja bi bila svojevrsna turistička ponuda svim turoperaterima da dovedu strance u Niš, da ovde provedu 7 dana uveče na festivalu, da preko dana obiđu naše restorane,
kulturno-etičke istorijske spomenike i sve neke raftinge, paraglajdinge i sve ono što mogu da ponude. Da Niš mora žestoko da ulaže u turizam i pre svega u manifestacije kako bi napravio jednu ozbiljnu industrijsku granu, jer činjenica da neće sa drugim industrijama to postići takve prilive sigurno narednih godina. Mogli bi da budemo i predstavnica edukacije, jer je workshop postao mnogo važan segment festivala i pregovarali smo, evo i pre neki dan je bio predstavnik Delaware State Univerziteta, tu koji smo od 2007. dovodili sa Donaldom Birdom, možda će se on preko linka i uključiti da održi neke časove niškim đacima i studentima. To bi moglo da prerastu jednu ozbiljnu jazz akademiju i da svi studenti iz jugoistočne Europe ne putuju čak do Graca, da ostanu ovde, jer festival i njegov rating garantuje im da će jednog dana on imati svoj band koji će nastupiti na festivalu i praviti neku karijeru, jer nije dovoljno samo završiti studiranje. A to studiranje naravno možete naplatiti stanovanje i sve ostalo studentima koji preskaču Srbiju i Beograd i odlaze u neke gde profesori približno nisu tog ratinga kako je mi imamo predavljučan festival. Mišljuć jednog dana možda zaista imati aerodrom i određeni broj stanovnika, kako u upitima kažu naši muzičari kad se interesuju, jer nas brkaju sa imenom grada često. Između umetničkog zanosa ideja i života u aktuelnom okruženju i te kako ima pozitivnih rezultata. O tome svedoče mnogi primeri. Niška muzička scena poslednjih godina postaje najznačajnija u Srbiji. A Nišvil nastavlja da neguje svoju decu. Ove godine Jazzbuka otvara, a Ejot simbolički 1000 dana posle od prethodnog nastupa 2009. zatvara ovogodišnje izdanje. To je koncept koji mi zaista lokal-nacionalistički se ponašamo, ovde svi će reći iz Beograda, ne primamo beogradske bendove, osim na Kašičicu, onako kako se ostalo mi oni ponašaju prema niškim bendovima, ništa tu nije neobično da mi tako reagujemo, jer prosto u konkurenciji svetskih bendova njihov značaj je apsolutno jednak niškim bendovima, a zašto onda bi forsirali niške beogradske bendove. Festival otvara bend koji je porastao na festivalu, znači kroz srednju školu, eto oni sad su završavali četvrtu godinu i to je Jazzbuka koja je pohađala workshopove i ovde, slali smo ih do Sofije na tamošnje workshopove. Imamo nekoliko ozbiljnih bendova koji mogu da konkurišu za sve line-upove festivala evropskih. Mi pomažemo gde god možemo, šaljemo, preporučujemo. Eto i sad je EOT u Bugarskoj, prošle godine je bio Cafe Bal. Italiju je bio, jer tako je, od tu Saransku Rusiju koji se isto ostvario. Cilj nam je da se muzičari niški izdržavaju od džeza, ako je moguće da se ne izdržavaju od kafana i svadbi. Ali koliko će to pomoći, ovako slaba privreda, ne znam, ali bi realno bila neophodno ovde imati bar jedan veliki, ozbiljni džez klub. Ove godine ćemo čak i imati jednu varijantu džez kluba u Banovini, pošto prvi put pokrećemo jam session, nismo radili zadnjih 5 godina to, jer je organizacijski neizdržljivo, prosto ne možemo da ostanemo do 6 ujutro ako sutra radimo od 8, a ove godine ćemo pokušati to da uradimo u dvorištu Banovina i to će biti Midnight Jam Session Stage, gdje će svako večer postojati po jedan house band, oko koga će se kasnije grupisati svi oni muzičari koji sviraju ovde na glavnoj bini i silaziti dole, svirati za svoju dušu, džemovati, sklapati neka nova prijateljstva i možda praviti neke nove bendove, možda i sa Nišlijama, jel? Sjedno je ono, ovako, razgovarajući sa tom, naprosto taj optimizam odiše, znači ono, to je nekako u duhu Nišlija. Kako, mislim, šta Nišlijama poručiti, mislim, kako da se, ne znam, na koji to kamen da stanu, gde da se uhvate, šta da rade. Nekako postoji ta apatija i kod niških umetnika i kod niških, ne znam, političara, svuda redom, a naprosto, mislim, slušajući te sada, odiše sve optimizmom i sve funkcioniše. Šta je to tajna, šta uradite, šta? Mi moramo da radimo i onda smo maksimalno koncentrisani da u nemogućim uslovima ostvarimo. Svake godine je ovo podvig koji ne mogu da zamisle ljudi u Beogradu, zaista. S kojim budžetom mi radimo i šta postižemo, to je njima nepojmljivo, jer su navikli da plaćaju velike svetske zvezde i da mirno spavaju od prodatih karata. Mi ovde moramo da improvizujemo, krpimo, radimo.
Ono što bi preporučio niškim političarima pre svega, da povećaju izdvajanje za kulturu. Jer zadnjih godina je socijala pregazila kulturu, moram reći, i sve se manje i manje izdvaja iz godine u godinu, mislite 5,4% iz ukupnog budžeta. Između 8 i 10% bi bio neki standard, da bi se pre svega i kulturne ustanove natrale da rade programe. Znači da ne ide sam novac u plate zapošljenih socijalu, već da se tu dešavaju bitne stvari i povećati broj manifestacija, da je svaki dinar u kulturu više struko vraćen. Znači, po našoj analizi Nišvil trostruko vraća grad uloženih poprilične. Znači, kad neko kaže 17 miliona Nišvil dobio gore, filmski 15 miliona ove godine, prošle smo dobili 14 milioni i prepošle je tako bilo, onda to ispada ogroman novac. Ako vi pogledate tržište evropskih jazz festivala, vi za taj novac nemate ni jedan jedini bend. Znači, Norah Jones ne može se dovede za taj novac. Sonny Rollins može. Jamiroquai ne može. Sve ono što nama bi značajno diglo rating festivala, to su 4 dana takvog festivala i to bi nam bila želja da iduće godine iznađemo svi sredstva, naravno što više preko Republike, gradska kasa jeste mala i da napravimo najbolji, upravo će tada biti 30. Niški jazz festival 2013. da imamo najbolji jazz festival, da onda pripremimo recimo sve te big bandove iz ovih rezidencija Cara Konstantina i da budemo spremni za tu centralnu proslavu sa jednim jumbo big bandom, da se ovde održe probe, navežbaju dirigenti i sve to bude jedan segment po kome ćemo ući u 10 najboljih jazz festivala. Svi tvrde da mi jesmo tamo, međutim to je apsolutno netačno. Znači njihovi headlineri su daleko moćniji od naših, ali su i njihovi budžeti između 10 i 20 miliona evra. A naš budžet je masovnost festivala, puno scena, puno dešavanja i što više besplatnih programa kako bi što više Nišlija osetilo draži džeza i shvatili da to nije muzika naporna u smislu za slušanje, već naprotiv da to može biti sutra deo njihove normalnog muzičkog ukusa. Ono što je interesantno je kada pričamo o džezu, mislim nekako Nišvil nadmašuje tu samo kao taj pojam džeza, više prerastu festival umetnosti, mislim da tako kažemo, ono, sveopšte umetnosti, uvek je tu izložba, fotografija, promocija knjiga, evo ove godine, promocija pravo na emitovanje filma Artist, je li tako, mislim, pa ono saradnje sa modnim dizajnerima i tako dalje i tako dalje. Pa to je ideja od početka ceo grad festival i sve ono što ima veze sa džezom, znači prikazati. Zato smo i mešali sve pravce džeza, svu tu fuziju raznih etno džeza, swinga, bebopa, pa čak i nekih i rock i pop primesa, hip-hopa, DJ-eva, recimo Jais Peterson je bio jedan headlinera festivala. Puno smo kritikovani zbog toga, sada nas većina evropskih festivala kopira. Još od Šabana Bajramovića od 97. godine kad smo ga ubacili u program festivala. A ideja nam je da eto, proširimo sa džez teatrom, recimo, džez mjuziklom, sa džez baletom, zašto da ne, napraviti nove scene, nova dešavanja tokom festivala, imati jedan pravi sajam muzike, odnosno umetničkih dešavanja. Znači, nama fale neki zatvoreni za krajnje, avangardne oblike džeza, stage-eva. Fali nam jedan ozbiljan blues stage, recimo, koji smo tamo negdje locirali kao obodu da gleda panoramu Niša. Ideja ima jako puno, ali je dinamika vremenskog organizacije, a pogotovo priliva sredstava stravična. Tako da mi, recimo, na 10 dana pred festivalom još nemamo potpisane ugovore s nekim sponsorima, grad pušta na kašičicu novac, ministarstvo. Strašno je to, klackalice, svake godine smo na ivici da padnemo u ambis, srećom do sada se to nije dešavalo. Pomoći one prave nijutkuda, može se reći, ali evo, dešava se jedna fenomenalna stvar da Niš ima 12 poslanika. Po prvi put, dvocifreni broj. I ja zaista apelujem na njih da se oni udruže u jednu ozbiljnu grupaciju koja će obezbediti sredstva, obezbediti da ovde se dešava nešto u svakom segmentu života i kulturnom i sportskom. Internacionalni Nišvil Jazz Festival 2012. od 15. do 19. avgusta. 5 gradova, 10 stage-eva, 50 koncerata, 500 izvođača. Prodaja karata: Card Service, Event Team, Music House, Tone Energy Music Shop. Pokrovitelji: Grad Niš i Ministarstvo kulture Republike Srbije. Zlatni sponsor: NIS AD Novi Sad.